usuje u sebe pive ko hidran, hidran, bizan, bizan, bi, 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 bizan, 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 voli prirodu, neće, implant, bizan. Šta je balum u jeli? Učeva para, on je gigant, to je bizan. Bizan, balum, balum, balum. Bizan. U Offenbach on je iša. Bizan je u Offenbach iša, to je migrant. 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 Bizan je u Offenbachu migrant. Ali to je za njega igra. To je samo za njega neka mala igra. To je Bizan. Bizan. Bi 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 Bizan. Njegov ćevap je uvijek frišan. Sočan. Dobar. Bizan. Bizan. Za Hajduga snima u inat. U inat. U inat. Bi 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 Bizan. To je Bizan. Bizan. Kad nije pijan, on je trizan. To je Bizan. Dobre, čut ćemo se. Bizan. Kad nije trizan, on je pijan. To je Bizan. Bizan. Bi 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 Bizan. Bizan, ostaje.